Ja imam posebno zadovoljstvo što vas mogu sve ukupno pozdraviti ispred zajednice srednjih mašinskih škola i njenog izvršnog odbora. Posebno zadovoljstvo imam što mogu čestitati našim učenicima i njihovim mentorima plasman na Republiku Tatiče. I sam dolazak ovde veliki je uspeh i svi ste vi veoma uspešni, a odavde uz jedno korektno nadmetanje će otići oni najuspešniji među vama. Međutim, ja bih se zahvalio direktoru što imam pored zadovoljstva što vam mogu pozdraviti i čast da mogu ovo takmičenje proglasiti otvoreno. Hvala vam na pažnji i sretno.